Šta ima, momci? Radimo. To. Govedina 2002. Sistem te laže 2016. Kako ste se osjećali kad ste pisali jedno? Naravno, bili ste mlađi, besni, sve ostalo ili kako god. Kako ste se osjećali u tom trenutku iz nekog ličnog ugla? Znači, kao da ste eto tu pesmu ono, snimili da ste li da preslušate. Kako ste se osjećali tad i kako ste se osjećali nakon što ste snimili i završili Sistem te laže? Pa ajde ovako, naš, da se prvo vratimo na Govedinu. Ja mislim da tada nije bio tako strašan osjećaj kao sada, mislim, ono što se dešava oko nas. Jer smo Govedinu pisali i kao plakali od smeha. Naš, Govedina nije nastala kao neka preozbiljna stvar koju smo mi sad teli da, ne znam, izrazimo neki svoj kao jasan stav, nego je više bilo ono, sjećam se to vreme, tih kretinskih, tih političkih kampanja, gde je bilo nešto ono Labus i, ne znam, ekipa hodaju, pa ne znam ovo, ono, i kao ono, bilo fazno, ajde napravimo nešto, malo se sprdamo na račun svih i tad smo se to i potpisali kao Džukački sindikat, je to bilo kao iz ugla jednog Srbina, tako koji sluša Šemsu, podriguje i čita novine i blati sve žive. A ovo Sistem te laže, ipak ovaj, mi smo i mi već malo matorili i tako dalje, nastalo ipak mnogo kao rezultat nekog promišljanja, ipak i ono kao zrelija je pesma i tu smo ipak hteli da je neki stav jasniji mnogo od Govedine i artikulisaniji da iznesemo. Pa da, i ti imaš u stvari u Govedini gde smo mi tada bili deca na nivou da detektujemo njih, da ih prozivamo na neki reperski način. Da, i za lične mane neke. I za lične mane i za tako te neke stvari koje su onako, mislim, potpuno ko, što bi Čule rekao, Brag and Boost pesma, ovaj, mi smo, znaš, ono, tad bili na tom nivou, a ovde, ja ne znam, znaš, da li su ljudi uopšte detektovali šta smo mi hteli da kažemo, jer tu je ključni taj moment, znam ja kome laže i od koga sam ja zgažen. Nije uopšte ovo više priča koja može da se poredi sa Govedinom na tom nivou, da se bavimo našom politikom, nego nam je jasno u kom smo, znači za ovih 17 godina, stvarno nam je jasno u kojoj smo mi veš mašini. Mislite da su ljudi to skapirali tako? Nisu ljudi baš to skapirali tako 100%, zato što ljudi teško mogu da kapiraju čak i kada im sažvaćeš. Mislim, da, čak da, kada kada sažvaćeš, politika u Srbiji je dokaz da ljudi ne razmišljaju svojom glavom. Dokaz da postoji jedan mali krug promišljenih ljudi i da u stvari celokupno razočarenje i nezadovoljstvo leži u tome da ti kada se krećeš u jednom krugu ljudi koji se međusobno kapiraju, pomisliš da je ceo svet takav. A ceo svet nije takav. Ceo svet je potpuno, znači, da, kako bi ti rekao, ono, kao Bože, evo sad da samo ukratko, kao za svedok saradnika. I ti daš na kraju namerno zbog alal vere zaključak da je on izdajnik, da je to sve ono potpuno, da mi imamo otklon prema tome, ne vredi. To oni opet slušaju pesmu, nečija himna, da. Da. Oni opet slušaju pesmu kao da je to i kao... Pa ne, a ti sad, na primjer, pratiš sad kao neke komentare, mada dobro, prvo se postavlja pitanje ko su ljudi koji... Ma ne, naravno, nego mislim, jebiga, tako ali... svi imaju podjednako pravo na tom, naravno, ništa YouTube-u da ono... Ali, kao sad, znaš, gledaju sad, pa da li je kao Sistem te laže kao pesma pomogla ili odmogla Vučić, odnosno da li je motivisala narod da izađe na izbore ili kao je... Ili ono, demotivisala. Ili smo bili beli listići. Znaš, a kao poenta pesme uopšte nije bilo u tome. Poenta pesme je ono što je Ogi počeo priča, znači da smo mi ovde ono kao kolonija koja je pod ono protektoratom, ne samo mi kao Srbija, nego generalno ceo svet, znači koje vlada krupni kapital i ono što je i profesor Čomski izjavio, da su generalno izbori na Balkanu ono kao više postali besmisleni, jer kao svi političari više ne rade u interesu svojih kao tih malih kolonica, već deluju više ko neki stečajni upravnici koji rade u interesu Evropske unije. I onda je potpuno svejedno da će ti doći, ne znam, jedan ili drugi onaj kao činovnik, ono što smo mi negde i predstavili kroz spot, kao, znaš, kao ti ne vidiš, znači, ispod maske, kao čarapa i kao to je to, ono, lice bez ikakvog oblika i bez ikakvog grimasa. Pa da, glavna metafora je tu bila u stvari da jedne bezlične figure u tim modelima koja su potpuno ista svuda, menjaju svoje maske. I da je maska u stvari taj simbol propasti naše civilizacije u smislu da je potpuno nevažno. Samo je bitno da nekome staviš masku
I sve regularno. I sve regularno. Što bi ti rekao? Fantastična, fantastična knjiga od Viktora Peljevina, Generacija P, znaš, gde ovaj, on objašnjava, znači, da, primjer, da političari uopšte ne postoje, znači, nego da se oni kreiraju u studiju, u nekom kao virtualnom svetu i da kao generalno postoje samo u tom, u toj kutiji, u tom televizoru kao koji mi svi gledamo i upijamo ono što oni govore, znači da nisu živi ljudi, to je poenta. Da, oni to je koji... ono Advanced 84. Da. Ali da. Dobro, znaš šta, mi smo, ono što je u stvari velika razlika, da se vratim na tvoje prvo pitanje, je ta što smo mi, kad smo pisali Govedinu i kad vratim film, bili puni nade. Puni nade da možda čak i kad je Govedina odjeknula tako kao što je odjeknula, će se možda neke stvari malo promeniti. Ne zbog Govedine, nego da su godine su bile pred nama. Znaš, taj 5. oktobar je značio da, nešto nama. Da, 2002. tek, pa da. Da, mi smo bili klinci, znaš, verovali smo bre da će se ova zemlja nekako uspeti da se nešto razvije, znaš, da će se uformiti ta neka demokratija. A ove godine, 2016. posle Sistem te laže, ja lično se osjećam ispijeno, tužno, potpuno bez ikakve nade u tom smislu. Znaš, onako poprilično, nikakve očekivanja nismo imali. Očekivanja su prevazišla na nivou view-ova na YouTube-u. Znaš, i to je sad kao to. I onda, ono, i pričali smo, ono, sa svima, znaš, kao priđu ljudi, kao čestitam za pesmu. Šta mi sad tu čestitamo međusobno? Mislim, nije da sad mi ni podaštavamo sami svoju pesmu, nego, brate, sad, čestitamo svoju propast, kao saznanje da smo prsli svi ko Lajsne i da kao, bravo, prsli smo. Mislim, to bi volao samo ljudi da razgraniče. Dobro, ja mislim da ljudi negde generalno ono čestitaju možda neku hrabrost, jer ovaj, mi smo bili ono sad kao poslednjih, ne znam, ono, dve godine, koliko sad smo tek počeli da radimo album, pa nas i nema, i ljudi neka perioda mi nismo profesionalni muzičari koji će kao uvek izaći sa nekom pesmom, pa je onda krenuo onaj fazon, a kao nemate hrabrosti kao da napadnete ove, kao znaš, i onda sad generalno je ta neka atmosfera straha, ne znam, ono juče vidiš veliki vođa kao napada ovaj, opoziciju, da opozicija namešta izbore, a zna se kod koga stoji ovo kao glasačka kutija, no, mislim. Da, ne, kao da. I kao i sad u takvoj atmosferi gde više niko ništa ne sme da kaže, ono kao neko izašao i rekao nešto. Mislim, nije to sad nešto da smo mi otkrili toplu vodu ili rupu na saksi, ali smo nekako ono artikulisali ono što svi mislimo. Pa kao naš, ono od onog kao policajca koji kao su mu uskratili, ne znam, ono topli obrok do ne znam onog tamo koji je dobio otkaz ili nekog trećeg. Ja sad, ono što je šizofreno, to što sam gledao ovaj, sad je bio neki sociolog na televiziji, kaže, zna se dobro ko su pobednici, zna se dobro ko su gubitnici na izborima. Gubitnici su, kaže, ovi koji su najgore žive, radnici, penzioneri, ovi koji su ostali bez posla, a ono što je šizofreno su svi oni glasali za pobednike. Da. Znaš, tako da mi malo ono kao, generalno nismo normalni, morali bi malo da porazmislimo kuda idemo. Pa da, zato što je ovo jedno opšte stanje šizofrenije. I opet vraćam na to da mi, mali jedan krug ljudi koji se međusobno znaju i ljudi među kojima se mi krećemo, mi podrazumevamo da smo detektovali. Znaš, mi podrazumevamo da ako je, ovaj, da ako je bila afera sa helikopterom, da su svi svesni toga. Ako je bilo, ovaj, kako se zove, diplome, ako je bilo mali 24 kitchen, ako je bilo ovo, ako, pazi, ti za 4 godine imaš sijaset ozbiljnih afera koji nikom ništa, e, ali onda mi polazimo svi iz tog jednog kruga kao, ovaj, a to su do duše dosta zaslužene i društvene mreže za to, ali to je sad priča, druga jedna priča, ali on, mi međusobno komentarišemo, pa neko nešto okači, pa ovo, pa ono, i ti sad dobiješ neki lažni utisak da je cela Srbija toga svesna. I onda, brate, shvatiš da, ma nikoga to ne interesuje. Dalje ovaj rekao ovoj novinarki da klekne, dalje ovaj rekao ovo, ono, dalje ovaj ima... Slepo se i dalje veruje televiziji. Da, ali ovaj diže tamo u Bajčetini, šta je, digo nešto bez dozvole. To ništa nema, apsolutno nikakve veze. Pa ne, bio je super komentar sad, ovaj, mislim da je Happy televizija uradila prilog i sad, kao ljudi na ulici komentarišu našu pesmu i sad, ti vidiš sad, ne znam, mladi kažu super je, ovi neki malo stariji bračni par kao treba kritikovati ono, i dolaze do žene neke koje je neki ulični prodavac, znači valja neke džidža bidža, znači ona verovatno svih tih ljudi koji su intervjuisani materijalno najlošije stoji, koja jedina kaže, ma kakva ta pesma, ovaj dečko Vučić, on toliko dobro radi, kaže da to nema, ovaj,
priča da ta pesma nešto njemu može da šteti. Znači, došli smo do toga da oni koji najgore žive su opčinjeni onim koji ih tlači. Znači, ima ono to stokholmski sindrom. Da, bukvalno. Zavolili smo svog otmičara. Svoga da otmičara. Da, nama. Oni ga vole, oni ga vole. U bilo kom obliku i bilo ko da je taj konkretno. Što dođe, moja baba kaže, neverovatno, znaš, pre neki dan baš ono kaže, zamisli šta su uradili, kaže, meni su smanjili 5.000, znači njoj je manja penzija za 5.000 u onim smanjenjima penzije od prošle godine, a kaže, sad su povećali za 156 dinara. I kaže, hajpuju to povećanje od 156 dinara, kaže, to je čist bezobrazluk, kaže, ja ne mogu da verujem. I ono kao, znaš, ne vredi, to je to, kao, bit će bolje. Pa to je Bora još peva, ono, bit će bolje. Ne, neko viče na papiru mrtvo slovo. To je stara priča i ovo kao, razumem momke i to. Potpuno ste i razumem te momke. Potpuno ste i razumem, pa naravno, brate, pa svi se mi razumemo, mislim, svi pričamo istim jezikom, ali taj zonfa, studenti su u pravu. Da. Vraćaj televizor, što radiš, vraćaj televizor, ti to rekao, studenti su u pravu. To je to. I samo što nismo igrali kozaračko kolo na kraju. To smo trebali da odigramo. Mogli smo nešto, pa on je igrao, naš da je bio DJ, pa je ono s nogicom nešto radio. Bilo je svašta. Da, u Plesom do snova. Da. Mogli smo to nešto. A reci mi, mislim, malo pre smo se dotakli toga. Na Govedini, vi ste sad rekli da je to iz neke zajebancije, da kažem, tu više ono nastalo. Da kažemo da ste personalizovali onako, mislim, okej, ko je tu provalio, ko nije, nije. Ovde ovaj spot govori više od sebe, znači te maske ble na, da kažemo, njihovim facama, šta god da, ono... Kako, pa to gde vidite ono tu Srbiju tad, Srbiju sad, i uključujući vaše godine tad, pa, godine sad? Pa, znaš kako, ono... tad, na primjer, tad smo mi verovatno mislili da mnogo više zavisi od tih nekih naših, ono, kao imena. Mogućnosti, da. Da, i tih nekih imena koja vode našu zemlju i mnogo smo se više interesovali možda za neka dnevno politička dešavanja. A onda kad smo, znaš, kao postali malo zreliji, malo načitaniji, malo upućeniji, kad smo krenuli da kopamo ono ispod te površine, onda smo shvatili da kao ta imena i prezimena koja se vrte ovaj, su potpuno nebitna, znači da postoji jedan onaj sistem, ona piramida, znaš, koliko sad god to zvučalo, ono kao teorija zavere, to je zaista tako, znači ima 1% ljudi koji imaju ceo kapital na ovom svetu, ostali žive loše i kao oni raspoređuju svoje marionete širom planete i to je tako, znači nije ništa manje Vučić marioneta od Baracka Obame, znači ne, da se razumemo. Znači, ista je priča, ja znam, imam familiju koja živi u Americi i znam kakva je bila euforija kada je dolazio Obama na vlast sa onom njegovom mantrom change, gde su ljudi stvarno pomislili da će se nešto desiti. A suština je da je čovjek došao na vlast parama Wall Streeta i da je postavio, znači, u prve ljude svoje administracije koje se bave finansijama, ljude iz Clintonove, iz Reaganove administracije koji su propastili kao doveli do ekonomske krize. Znači, koji su kao, znači, isti taj neoliberalni poredak je nastavio se. To je ono što je kao suština gde mi sve vreme pričamo. Može se menjaju ovde političari, ali dogod oni potpisuju sporazum sa Međunarodnim monetarnim fondom i dok nam Međunarodni monetarni fond, znači, koji nam je oduzeo, znači, veliki deo suvereniteta, znači, uzeo nam je ekonomski suverenitet, i nameće nam, znači, velika zaduživanja, upropaštava, znači, domaću privredu, zadužuje nas, znači, ne znam, tera nas potpuno u stečaj da bi nam kao na kraju uzeli resurse, onda je potpuno sve jedno ko će biti na vlasti, da li levica, da li desnica, da li... Pa najopuštenije je biti ministar financija danas, jer ti ne praviš zaista svoj program. MMF je lepo rekao, mora da se otpusti... Dođu ti oni činovnici i kao, čao. Mora da se otpusti ovoliko, mora se smanje penzije, mora ovo, pa čeda je to još... On je prvi bio od plike koji je izleteo, tad je MMF u stvari probao da proba Srbiju, da vidi javno mnjenje, kada je Čeda rekao da bi penzije morale da se ukinu. E se sećaš toga? A da, sećam se. I onda, znaš, ono, svi kao zaprepastili se, e, to je bilo tako. A tako se to radi. Pa dobro, Čeda uvijek to, takvi ti služe, znaš, on kaže treba ukinuti penzije, a onda dođe ovaj, ne treba ukinuti penzije, malo ćemo da ih smanjimo. Malo ćemo da je protivnici koji će gotivniji da ispredno. Znaš, ono, treba kao Kosovo, treba da bude, znaš, ono, albansko, onda dođe ovaj drugi patriota, kaže, ne, mi tu treba da imamo svoje institucije, znaš, ono, pa ne dobijemo... Ne može baš da bude ni naše, ali možemo da... I tako se fino napravi teren, ono, prvi ide bager, ovaj... Da, bager. Bager, onda ide ovo isto... Koji pokupi sam hejt, jebi ga i onda... Ovo se staza gotova, jebi ga. Mislim, generalno, pa kad pogledaš
Evo, ako se vrata, kako smo otvorili priču Kosova, znači nama su nacionali, bivši nacionalisti su prodali Kosovo. Znači, ako se sećamo, ovo je kao sve ove neke vlasti su do tad nešto ono izdavale, na sitno nešto pokušavale, ono pomalo nešto da igraju na dve stolice i kao da su ovi skapirali kao, znači ovi ljudi ne mogu završiti posao, kao ako oni kao budu potpisali briselski sporazum, oni će da vise po Terazijama. Daj ti ove do juče što su ono lepili bulevar Ratka Mladića i ne znam ono, ovaj, bili najviše kao protiv kao Zapada i svega da odrade na kraju posao. Su na kraju odradili taj Kaplar posao. Kaplar na Solanu, da. Da, Kaplar na Solanu je odradio posao. To je to, pa ne, mislim. Ne, jasna stvar, totalno. I sad ga pitaju kao s kim ćeš kao u koaliciju, samo neću sa desnicom. Znaš kao... Šta je više desnica, šta je više ovdje... Ja mislim da to je izgubilo totalno, da te ideološke stvari su izgubile totalno... Pa evo Kaplar na Solanu, znači seti se, znači to dobro si se setio, Kaplar na Solanu... U skupštini je čovek bre, koga opanjkao da je Kaplar na Solanu? Pa svako drugi ko je bio ono kao to proevropski je za njega bio Kaplar na Solanu. Kaplar na Solanu, da. Pa to je kao kad je, mislim, na šta, dugačka za priču, da. Sad ovoj poslednje veče pred tišinu izbornu, o kojoj ćemo kasnije isto da pričamo. Ovaj, u toj emisiji gde su se oni obraćali, da kažemo, završne reči, kako god da se to zove, ovaj, dosta njih je se pozivalo na vas. I ranije ste imali situacija, sećam se da je, kada je Oni su single izašao, da su ovi Karićevi to pumpali na ovaj, svojim, pa ste vi se vijali sa njim. Da. To je ludilo. Sad ti vidiš kao, evo ako pogledamo, znači imaš ovog neoliberala Radulovića koji kao prvi otvara ovaj gospodin stečajni upravnik, ovaj prvi kao otvara priču ovaj o kao top, kao bili ste svi u spotu, onda ne znam kao ovi iz Dveri, i na kraju onda dolazi ovaj dojučerašnji radikal, sada veliki evropejac, ovaj Martinović, kao eto i Vučić je rekao da razume momke. Mislim, to ti ono, oni svi kapiraju kao, aha, to je kao gotivno, to sad kao vole mladi, aj kao mi sad tu nešto da se malo... Ma to je dnevna agenda, to je bukvalno, mislim da je to... Rekli su u PR službi da je dobro da se to pomene, znaš. To je najvrelije, kao na internetu, ajmo malo o tome, da, jasno. Hajpujemo. Mislim da je to, da oni vrlo dobro imaju... da imaju manir po kome se ponašaju i na koji način će da koriste ovaj, kako se zove, neke određene stvari u svoju korist. Znaš, mislim, jedna strana ovaj, političara je koristila, to sam nešto pratio, kao, tačno gledaš sa čim otpočinje svoj govor. Starlete. Pa pa starlete, znaš. To je ogroman problem. Problem su starlete. Znaš, mislim, e, to je to. Daj da pokažem na nešto, ono, da to bude glavni problem, makar privremeno, znaš. Da li ste glasali? Ja jesam, da. Ja jesam. Ja jednom samo u životu nisam glasao. Iskreno, ne mogu setim da je to bilo prošli ili pretprošli put, ali uvek glasam, uvek glasam. I iskreno mi je krivo, ali mislim da se to ovde nikada neće dogoditi. I opet sad, pazi, to je pitanje da li je to okej ili ne okej, ali taj argentinski model da je po zakonu da moraš da glasaš. Da nema. I u Švabiji je isto to obavezno. Jel' tako? Da. I još negde sledeće. Ima, recimo, u Švici ima super model glasanja koji se zove direktna demokratija. Ali to je moguće samo tamo ili u tako uređenim, da... sistemima gde se oni okupe jednom ili dva puta godišnje na trgu glavnom i onda izađe baja jedan i čita im šta i kako, znači da li smo za ovo, onda dižu se ruke, ima tip koji prebroji, onda zamole ih za kako se zove, strpljenje, a dok su u drugim kantonima im šalju listiće kući sa tim pitanjima, znači nema izbora u klasičnom smislu, nego da li smo za to da se poveća budžet za ovo. Ti štikliraš da je bi to, da ili ne, znaš, i onda prave tu vrstu statistike i to je nešto što je ostalo kao jedinstven primer u smetu, kao neke direktne demokratije. Mi nikada za ovo, za ove kao od 5. oktobra da je kao nazovi demokratija neka kao pobedila, mi nikada nismo okusili šta je to. A mi ne bi mogli to, zamisli kod nas to kao direktna demokratija na trgovima, pa to bi šibicarili s ljudima, ono, dovozili bi ih autobusi, imao bi iste ljude, znaš, na trgu u Požarevcu, Beogradu, Kraljevu, znaš, ono, ko kad vidiš, ona jedna što se pojavljava, ona slika, jedna ista žena, ono, sa detetom, na pet različitih mesta, ono... I u različitim kampanjama, da, u različitim kampanjama. A znaš šta, ja mislim da za demokratije, da demokratija kao sistem, da taj sistem zahteva
opštu pretpostavku nekog moralnog sistema, ali da bude barem 60%. Da se nema šanse da se kao to desi. Znači, kod nas je prva asocijacija da bi nešto tu smuljali i kao... Pa ne, ali genijalno mi je, sad pravim malu digresiju, gledam ovog tipa iz, ova ekipa iz Mladenovca. Da, drugar mi je jedan od njih, ovaj mi je PR služba. Oni su carevi. Jer pazi ti, ti imaš sada kompletan debakl. Oni su direktno kao čarapu izvrnuli celokupan politički sistem. To možda nekome deluje da je to naivno i tako dalje. Toko Brusterovi milioni, to je taj fazon. Pa tebra, oni idu i viču, znači zezaju se i idu viču, dosta su ovi jahali vreme da vas mi malo jašemo, ovi vrište od smeha i namerno. I sad ima nečeg tužnog i mazohističkog u tome, ali ima i nečega da, ono, majku vam vašu, razumeš, ajde momci, ajde, idite tamo u skupštinu, pa barem u Mladenovcu, u gradskoj skupštini, im pravite, ono, show program, razumeš, kad se glasa o tome, ne znam, da li će, ne znam, ovo ili ovaj upravni odbor da ustane beli i da krene da lupeta gluposti kako, mislim, razumeš o čemu ti pričaš? Ne, to je, mislim, kad sve nešto na taj apsurd što jeste, inače, cela politička igra, bar ja tako vidim ovdje kod nas. Ja mislim da su oni... Ti priča, i dalje se pozivaju na ideologije u 2016. da ja lično smatram da je to ono... Ma nema, to je kako, partokratija ne postoji. Mi živimo totalno partokratiju i postideološko vreme, ja mislim da to više nema. Oni, njima svaka čast je su uspeli, da li svesno ili nesvesno, ali napravili su jedan uspešan apsurd. Ovo je, pazi, najbolji, kako se to kaže, ono, projekat... Ja sam samo da se ne desi dalje da im se osladi taj... Ma ne, kako, pa teško. Škoda Oktavija i... Ne, pa evo danas sam čitao neki intervju baš... Škoda Oktavija i jeftin ručak u restoranu, znaš, kako to već ide. A jeste možda nečim iznenađeni rezultatima izbora? Mislim, pitam vas ovo ovako s obzirom da... Meni je ovo generalno očekivano, mislim, da se ne lažemo... Jer ono što je Ogi pričao, znači, možda nekad te malo ponese ta atmosfera nekog to hermetički zatvorenog kruga i društva, negde u kojem se ti krećeš, jer kao da bi bio normalan, da bi živio normalno, ti moraš nekako napraviš neki svet za sebe, znači, mi se družimo s nekim generalno ljudima koji razmišljaju slično kao mi. Ali, hvala Bogu, imali smo prilike da upoznamo i ostatak Srbije putujući ovo koncert i razgovarajući s ljudima, i vrlo dobro znamo kako stoje stvari u Srbiji. Mislim, i nisu ni ti ljudi krivi, sad kažemo kao, znaš, što kreće sad ove prozivke po internetu, te narode, pederu, te ovo, te ono. Znaš, ti kad odeš u te pasivne krajeve da vidiš da, ne znam, u gradovima nekim koji su nekada najnormalnije funkcionisali u Srbiji, nemaš bioskop, nemaš dom kulture, nemaš nikakva dešavanja, nemaš sportski centar, nemaš ništa. Imaš to, znači, prazan je grad u trenutku kada je termin za Farmu, gleda se to Pink, Happy, ne znam koji kanali, čitaju se neki kao tabloidi, znači ništa se ne ulaže dole dinara, šta očekujemo mi? Ne, to jest. Šta mi da očekujemo? Koji mi nivo svesti da očekujemo od tih ljudi? A ne, tabloidi su postali na neki nivo, na nekom nivou izvršna vlast, ne znam kako je. Politika se sprovodi kroz tabloidi. Da, mada da sad, da ne budem ono pogrešno shvaćen, daleko smo mi od tog nekog beogradskog snobizma, sad kao pa mi smo ovde u Beogradu kao pametni, a ostatak Srbije nije. Čak šta više, znači, u drugim nekim sredinama, manjim, ono, takođe postoje vrlo, vrlo svesni ljudi, ali i ti ovde u Beogradu isto imaš, znaš, kao neke ovde... Učenost, da. Da. Pa znaš šta je, suština cele priče je da ti u stvari moraš da, a to malo ko radi, samo da vratiš film i da se setiš nadanja i razočarenja, u stvari. I sad, recimo, krenemo od 5. oktobra i onda smo dobili demokratsku vlast. Pa su se tu sad varijante demokratskih tipova smenjivali i onda nekako svaki put se iznova poraduješ na nekim izborima kao, ok, promenila se sada garnitura, pa sad će se možda nešto dogoditi. Pa isto tako je bilo i 2012. Kako se zove, jer demokrate su dovele zemlju do potpunog, mislim sad da ne zvučim ko naprednjak u Skupštini, ali stvarno, mislim, onaj nivo lopovluka je bio retko gde, mislim, i kao i onda, znaš, dolazi te 2012. izbori i onda negde u malom mozgu, ono, negde nadaš se, gajbi, ako znaš, mislim, realnost ti govori, i onda tebra hladni duševi svaki dan. Da, onda su mu se lopo dođu otimači, znaš, kao, to je ono... Menja se, da.
Kao samo se sistem... Kao krađa se pretvorila u razbojništvo. Da, ovaj radi na češanja, ovaj radi strikno Audije, gistri na čarapu. Pa eto, to je to, majke, mislim, ono. A recimo, s obzirom da smo mi pravili neki kao polušaljivi tekst na temu toga koliko je vaš video pogledan za 24 sata, koliko je ljudi to, znači to nije imalo kampanju u smislu neke PR-ove, ovo ono, nego jednostavno kao fenomen išlo od, ne znam, ono, kompjutera do kompjutera. Viralni fenomen, da. Tu je, možda s obzirom da se YouTube pregled, da kažem, daje kad neko na kraju 70%, znači više od 70% videa kad neko pregleda, računa se taj jedan pregled ili šta god. Ogroman broj ljudi je taj prvi dan, verovatno i drugi, pošto je tek drugi su provalili za pesmu i to, i mi smo pravili kao kako bi bilo da se BS kandiduje, znači da se politički angažuje. E sad, to je sad ono neka površna priča ili šta god, ali šta bi konkretno, znači da zanemarimo to politiku i to, šta bi konkretno moglo na nekom minimalnom cimu, da kažem, da nešto krene na bolje, u bilo kom, naš ono, pravcu, pa, da li je to... Znaš šta, teško je minimalan cim. A, mislim, naš je minimalan ozbiljan. Zato što niko neće da se cima, nego minimalan zato što ne možeš da se, ono... Pazi, ono što je problem je što, mora stvari se promene na globalnom nivou da bi mi mogli malo više da prodišemo. Da. Gledaj, ideja je da mi... Mislim, ne znam da si video ono ovo predstavljanje naše zemlje na CNN-u, kao dođite u Srbiju, kao ovo je zemlja jeftine radne snage. Znači, vrlo je jednostavno rešenje, znači mi sedimo na resursima, znači imamo jedno najplodnije zemlje u Evropi, imamo šume, imamo reke, imamo sve što treba, ali opet smo siromašni. Zašto? Što ideja da kao ovde dođu multinacionalne korporacije i da kao pokupuju to sve i da mi onda budemo nadničari u sopstvenoj zemlji. I sad ti imaš kao ovi daju, kao zbog nekog kao demagogije, daju 10 ili 15, 20 hiljada evra po radnom mestu nekoj stranoj kompaniji da kao zaposli čoveka koji će raditi za 200 evra, umjesto te pare da da, ne znam, srpskom domaćinu, da na svom gazdinstvu napravi i da mi budemo ovde glavni proizvođač organske hrane, da šibamo, imamo sporazum sa Rusijom, imamo Arape, imamo i tu Evropsku uniju, ako hoće da sarađuju sa nama, ali ne ono kao da nas ucenjuju, da nam dampinguju ovde cene na dolaz njihove, razumeš. Znači, vrlo je jednostavno sve da se reši. Ali taj čovjek koji bi došao i krenuo, sad tako radimo, znači bi popio metak u čelo, to je jednostavno, vrlo jednostavno. Bukvalno je tako, da. Dobro, ovo je inače plodno tlo da se, ono, iako se taj dumping koristi da ono uvale velike države jedni drugima, to ono, to se dešava i ovde na ovim siromašnim zemljama, to je još jedan ono... Apsolutno, mi sad kao imamo problem kao uvešće na GMO hranu u kao zemlju kao koja možda bude proizvođač najzdravije hrane ikada. Svi imamo klince, šta je s ovim klincima što osvajaju medalje, ono, godina, matematika, fizika, hemija, znači to su, samo uložite u ljude, brate, dajte klincima ono, kancelarije, nemojte da ih globite oma nekim porezima, ali ima čuda da smišljaju, mislim. Šta smo mi kao gluplji od, ne znam, ono, Izraelaca koji su od Tel Aviva napravili kao IT centar na svetu, pa i naši klinci mogu prave te zezancije. Sa što mi možemo? Mislim, nije to, ali to nije minimalan cilj. Ne, jasno, nego znaš, minimalan u smislu, minimalan u skladu s mogućnostima koje treba da smo javili ovde. Da, ono. Kad ja ovo ti pričam kao neki advokat iz Beograda koji se ne bavi politikom, pa mi je vrlo jasno šta može reći, razumeš? Ali ti kao, ajde čik, nek dođe takav čovjek na vlast. To će jasno da postavi stvari kakve zapravo, znači, zapravo nema, treba. Znači, nema, to je taj sistem koji mora se demontira da bi kad bilo pravno. Kod sistema, evo sad, pošto pričali smo i malo pre kako vas nisu dobro razumeli, ispod na komentarima se oni sad zašto je tu Šešelj, a nije ovaj, ko je ovde, ko je onde. Šta biste vi sad jasno i glasno onako rekli ljudima kojima je muka od sistema? Znači, ne pričamo sad ono, znači, ne pričamo o tome ko je za koga, ima svima muka od nečega, da se ne lažemo. Nema, znaš šta, mi stalno ponavljamo to istu našu priču kao mantru i mislim da je to užasno važno. Nije uopšte pojenta u tome da se mi politički angažujemo. Ljudi potpuno pogrešno kapiraju to da naše pravo na slobodu izražavanja. Prvo to. Cela poenta je ta da postoji nekoliko stvari koje su kod nas uvek ta pitanja i sa kojima se mi uvek bavimo i ljudima moramo da objašnjamo da to što mi nećemo se kandidujemo i ja neću da se bavim politikom. Beogradski sindikat je antipolitički bend, a ne politički bend. To jeste sfera opšteg
opšteg političkog delovanja, ali mi imamo pravo da iznesemo svoje mišljenje. I tu se priča završava. Moje mišljenje je moje mišljenje, ono može bude popularno ili nepopularno. I svako na ovom svetu očigledno ima pravo da otkako su se komentari stvorili i uopšte tako dalje, da da svoje mišljenje i svaka čast svakome na tome. Ali ono što mi oduvek apelujemo i uvek pokušavamo da podcrtamo, to su uvek te naše suštinske poruke. To je to kao, razmisli malo ko je, u čemu mi zapravo živimo. Ne živimo mi samo u nekom sistemu koji se zove tako i tako. Mi živimo u jednom sistemu bankarske ucene. Mi smo svi robovi tog sistema. I mi moramo da pronađemo način, mi ne znamo, ja nemam odgovor na to, ali mi moramo da u decenijama koje su pred nama da nađemo način kako ko majstori, majstor pera, da ga demontiramo. Da počnemo lagano svako da odšrafljuje taj svoj šraf i da se oslobađamo toga i da nalazimo sistem, da počnemo da radimo iznova na tom sistemu, da ga popravljamo iznutra, jer smo već u njemu. Znači, ne postoji čovjek na ovom svetu koji se nalazi van njega. I da radimo na sistemu vrednosti. Znači, postoji nekoliko paralelnih frontova koje mi kao obični građani, dok čime god da se bavimo, koji god fakultet da završavamo školu, koja god da nam je profesija, možemo da počnemo da primenjujemo već od sutra. Ono, zvuči banalno i tako dalje, budi bolji čovjek za početak. Počni na tome da radiš. Svoju decu vaspitavaj da budu malo bolji ljudi i vidjet ćeš da ćemo za kratko vreme uspeti da stvorimo. Mislim, on nije nikakav politički program, ovo je suva realnost. Nas su terali da se kunemo bre u pionirskim maramama, što se mi zezamo, dali su mi maramu i zakletvu, ali čoveče, oni su tom maramom i zakletvom bre nama napravili. Meni u četvrtom osnovnoj je bila veća frka, ono da kažem časna pionirska, nego majke mi. Znaš, Kevu bi prodao ovako, razumeš, a kao časnu pionirsku ne smeš, brate, kad ti kaže učiteljica, brate, to je bila frka. Hoću da ti kažem da mora, ono, to je sad široka priča, ali postoje načini, bre, kako da postanemo bolji ljudi i kako da počnemo da pravimo nove generacije ljudi koji će u startu biti krenuti iz bolje osnove nego mi, ono, deca 90-ih i ljudi koji su do sada imali samo priliku da prisustvuju nekim izopačenim i čudnim sistemima, šizofrenim, znaš, ono, kakva pesma, takva država. Mujuma može i obrnuto, mislim. Da, ja mislim da, mislim, naravno, sve ovo što je Ogi rekao, to je apsolutno tačno i da se tu ne ponavljam. Mislim da bi generalno ljudi trebali malo i više da se pobune. Ne u smislu kao sad idemo pobunimo se pa polupamo Beograd. Nego, bre, zna se lepo gde, kada se buniš, koje su adrese, gde se treba buniti. Meni je super kako je reagovao, na primjer, zašto mi smo stavili u našu pesmu BS Armija, mi smo slobodni ko Island. Narod Islanda kada su propale banke i kada je država htela da uradi isto ono što su uradili u Americi, znači da upumpa pare poreskih obveznika u banke, propale banke privatne koje su izazvale krizu i znači da taj način optereti građane, da građani plaćaju za bankare koji su se kockali, je tako, sa špekulacijama i delili sebi ogromne bonuse, oni su rekli nećemo. Mi nećemo. Mi uleteli u banke, ljudi brokirali cele, znači ceo grad, znači odjavili ceo MMF. Finansijski posao su odjavili, znači i uspeli su u tome. Ne mi kao sad nama je kao glavni problem da će kao 3G-a da se prošetaju ili da razbijemo ceo Beograd i to kao, to je sad kao tema broj 1. A to što su nas, ne znam, zavrnuli za ove ljude, za ove kredite u Švajcarcima, što nas zadužuju svaki dan, što nam dolazi ovde MMF i diktira nam koliko će nam biti plate i penzije, koliko će ljudi raditi ili neće raditi, što nam stalno produžavaju, znači ono kao na kraju ćeš da odadiš u penziju kad umreš, je tako, verovatno. Znači to, za to nas boli ovo, što donose ovakav zakon o radu, gde kao poslodavac možda šutne koga god, kad god. A pritom su se poslodavci najviše bunili oko tih promjena, kao bit će frka sad za nas ovo. Tako da kao ljudi, kao ono što kažemo, misli svojom glavom, nismo vam mi dali pesmu da vam rešimo situaciju i kao da vam ponudimo ko političari, ne znam, program u 10 tačaka. Mi smo ono kao, ono, pesnica u glavu, ono, pljac, brate, budi se, ono, kao ustaj, kao izgasi televizor, kao skini se sa interneta i kao idi, kao vidi malo prošte po gradu, pričaj s ljudima, ne znam, poveži se, nešto pokušaj da uradiš. Makar i to što kažeš, makar i taj minimalni cim, pa minimum, ono, zrno pogača je tako. To ti pričam, da, kako bude bit će, tebra. Tebra. Krivo mi je. Krivo mi je, tebra, ali kako bude bit. Hvala, momci. Hvala tebi. Hvala tebi puno.